pevač Sloba Radanović pre dva dana proslavio je svoj 30. rođendan i pričao nam je zašto je njegova verenica stigla na rođendan sa zakašnjenjem, kao i koju želju je sebi poželeo. Ja se ne brinem, znam šta zaslužujem. Ljudi hladni kao led, duše ledene ko zimi ulice. Za svoj rođendan Sloba Radanović odabrao je poseban letnji styling. Ja volim onako malo neke opuštenije varijante, a teo sam da bude i malo i elegantno, pa ajde reko neki ovaj, ne znam, Scarface stil, šalim se. Pevač je skroman, te za sebe ima samo jednu želju. Zdravlje, samo zdravlje, znači sve ostalo mogu da nekako steknem sam u životu, samo mi fali, ne da mi fali, nego jedno što želim je zdravlje, ovaj, da toga ostane. Ni sam ponekad ne veruje koliki je uspeh doživeo, a za sebe kaže da je isti onaj Sloba sa početka karijere. Da mi je neko rekao da će ovako bude, ja bih rekao da, nemo da me zezaš. Stvarno borio sam se za sebe i težio sam da napredujem i da se pročuje za mene i ovaj... I pevao i radio i za 500 dinara, za 1000 dinara i džabe i ne znam nekako ovaj, sve me to zadesilo preko noći i iskreno divim se sam sebi kako sam sve to i podneo i izdržao taj pritisak ceo. Ovaj. Pa to mora pitaš druge ovaj, koji se sa mnom druže, ali mislim da sam tako vaspitan da ne mogu da poletim, da se uzdignem, da ovaj, s kim sam se družio pre, ne znam, 15 godina s njim se družim i dan danas. Okružen sam istim ljudima, normalno da ti tu dođu neki novi ljudi u život, ali uvek gledaš da zadržiš one kvalitetne, bar ja, ovaj, ništa po svaku cenu ne mora, tako da i dalje se zadovoljavam stvarima s kojim sam se zadovoljavao i pre 10 godina, ali to zvučalo je. Kaže da tačan datum za venčanje još nisu odredili, ali svadbe će svakako uskoro biti. Pa nismo, nemamo datum, kao što rekao. Ne bežim od venčanja, stvarno ne bežim, niti od toga da postanem još jednom suprug, otac, šta god, ovaj, normalno svaki čovjek teži tome u životu, ali ne postoji još taj datum, značite, stvarno, ovaj, čim bude to ovaj, rešeno, značite. Iako njegova verenica ima decu, Slobi to ne smeta i planira potomke sa njom. Jelena je stvarno predivna majka i ovaj... Ja da čekam iskreno da bude majka i mom detetu. I dok je pevač pričao sa nama, shvatili smo da Jelena još nije stigla na rođendan, pa smo ga pitali da li zna zašto kasni. Joj, zato što sam ja zakazao šminku za 21. jul, a ne za 21. jun. E, zato ja sam kriv što ona kasni. Ovaj, slučajno sam napisao mu se 21.6. i 21.7. Ono čas šminka čovjek kaže, otkud ti treba dođi za mjesec dana. Ali hvala Bogu, prihvatio je. Laza, hvala, laki je.